Večeras slušajte. Rastko Petrović. Ostrvo. Neću govoriti o onom utisku, tako čestom, kada se čovjek tek upoznaje, da je to već staro poznanstvo. Tu je samo utisak, a poznanstvo u stvari još ne postoji. Ali postoji ona divna stvar. Načinili ste jedno poznanstvo, izmenjali ste samo nekoliko riječi, a uviđate da ste bezrazložno saznali tačno ono što je najbitnije u tom čovjeku. Vi ga poznajete isto tako dobro ili čak i bolje od njegovog brata, sina i tako dalje. Možete provesti pored njega još 20 godina. Ništa podrobnije o njemu više nemate da saznate. Vraćate li se na ostrvo? Da, gospodine. Možete li me povesti? Zašto ne? Čekajte, čekajte, čekajte. Uđite. Čamac je dovoljno velik. Hvala vam. Čuvajte noge od tih džakova. Iz njih ispada cement i ako padne na vlažnu obuću, teško ćete ga skinuti. Kupili ste cement ovdje u Quentu? A ne, samo je poslano u Quentu. Čovjek kome je upućen nije mogao da dođe po njega, jer mu se žena razbolela. Žena mu je oskoro zatrudnila, pa ne smije da je ostavi. To je prvo dete što očekuju. Vi ste također zidar? Ne, ja sam po zanimanju ribar. Aha. Imate li dosta ribe? A koliko da se živi. Inače, kad Markiz dođe na letovanje, ima uvijek ponešto da se radi u zamku. A gdje je njegov zamak? Na drugoj strani ostrova. To je nekada bio manastir, ali je napušten. Stari Markiz senator kupio ga je budzašto. Potrošio je više miliona da ga pretvori u zamak. Čuo sam da je ove zime jezero bilo smrznuto. Da, da, 42 dana. Mladići su održavali prolaz kroz jezero taman koliko da se provuče barka. Trebalo ga je dan i noć održavati. Ne bi inače bilo hleba. Riba je već bila pod ledom. Morali ste grno propatiti. I koliko, gospodine? Posle 10 dana više niko nije imao ni 5 para u džepu. Nesreća je bila što zimi nema više nikog u zamku. Kako se zovete? Pipo, gospodine. Da li volite svoj posao? To je bila želja moga oca. Ja sam želeo nešto drugo. Nešto drugo? Znate, ja sam služio u marini. Putovao sam do Kine i Sidneja i sve mi se to vrlo svidelo. Da sam ostao u marini, danas bi bio narednik, marešal pomorski. Imao bi dobru i platu. Nešto znači biti marešal. To je život koji nešto znači, koji je za mene. Niste mogli ubediti oca da popusti vašoj želji? Sve mi je to bilo dosadno. Čak nisam ni pokušao da ga ubeđujem. Čim sam došao, majka mi je našla devojku i odmah su rekli svima da sam beren. Oni su se uplašili da neće imati ko da nastavi ribarenje, kao da je to zanat. Devojka vam se nije sviđala? Ne. Ona nije bila ružna, ali ja nisam ni gledao. A kad sam je pogledao, imali smo već dvoje dece i bila je stara. Ali sada volite svoju ženu. Kako mogu da je volim kad mi je ceo život upropašćen? Zašto mislite da vam je život upropašćen? Vidjeli ste mnogo sveta i sada živite na miru, na ostrvu kojem izgleda jedinstveno. Imate decu. A ja više nikada ne mogu otići sa ovog ostrva. Ja sam mlad, a život je za mene sasvim svršen. Da sam postao marešal, mogao bih pokušati u životu još i mnogo što šta drugo. Sada je sasvim sve jedno. Živeo ili umro. Ali ko vam može braniti da pokušate još uvijek šta drugo u životu i u svijetu? Žena i deca će vas čekati. Ne, ne, ne vjerujem da je moguće. Da nisam preuzeo zanat, još bih i mogao. Ovako, danas treba naloviti ribu za ručak, sutra za večeru i tako dalje. A koji je onda to dan kada mogu poći, a da svi zbog mene ne budu gladni toga dana? Ja, ovako ste bar u svojoj zemlji. Ne volite svoje ostrvo? Da, mogao sam uvijek doći docnije. Ovako ga ne volim. Ako bi bilo rata i ako bi iz njega izišao živ, nikad se više ne bi vratio na jezero. Ja ne želim rat. Ali ako do njega dođe, promenit ću svoj život. Eno sela. Kod koga idete na ostrvo? Nikog ne poznajem.
Mislim da prenoćim u gostionici ako ima. I da potražim nekoga ako bi me prevezao rano ujutro u eskalon. Ako pođete u pet, mogao bih vas i ja prevesti. A, mislim da bi to bilo izvrsno. Jer bih onda još stigao da se vratim poštanskom lađicom u Huen. Onda će vas u pet čekati. Doviđenja. Doviđenja, gospodine. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Lepo vaš veselo. Da, lepo. Siroto. Prošle zime celo je jezero bilo zamrznuto. Znači, nije se mogla loviti riba? Ne, nije se mogla loviti riba. Mora da je bio debeo led. 17 pedalja. Doviđenja. Doviđenja, mladi gospodine. Dobro večer. Dobro večer. Izgleda mi lepo to što vezete. Radim po uzorku koji mi je dala markiza. A vi radite za markizu čiji muž ima zamak na ovom ostrvu? A ne, to je njen sin koji ima zamak na ovom ostrvu. A stari markiz je umro još pre nego što sam se rodila. Kako se zovete? Ivona. To nije domaće ime? Nije. Moj otac je služio u marini i putovao mnogo. Ali mnogi me zovu Roldana. Ivona je lepše. Doviđenja, dakle. Doviđenja. Idem. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Ja tražim prenoćište, gospođo. Hoćete li da vidite sobu, gospodine? Mi tek treba da vam je spremimo. Onda nije ni potrebno da je gledam. Glavno je da imam gde da prenoćim. Kad se večera kod vas? Kad god hoćete, obično jedem u 8. A šta da vam spremimo za večer? Ono što obično spremate za sebe. Ako je mogućno ribu. Volao bih da je zgotovljena kako je ribari obično spravljaju na ostru. Za drugo mi je sve jedno. Izvrsno, gospodine. Hoćete li da vam iznesemo sad sto da sednete? Volao bih da obiđem ostrvo prevečere. Onda doviđenja, gospodine. Doviđenja. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Vi ste ostrvljeni? Da, ali ja čuvam sada krave. U stvari zamenjujem jednog momka koji je prešao poslom u Belmontehu. Ja sam lovac. Vi radite u zamku? Da, ima nas 40. Sa gospodinom Markizom će kroz 2 dana doći još 20. Šoferi, mehaničari, sobarice i lakeji. Hoćete li da vidite zamak? Ne verujem. Nisam poneo nikakvo pismo sa sobom. A sutra rano odlazim. A oni su neobično gostoljubivi. Rado pokažu sve strancima. Pismo vam ne treba. Šteta je ako ne vidite oružje. Kažu da u svetu retko ko ima takvu zbirku. Čuo sam da je velika. Ma zaista je sve tako lepo udešeno. Njegova ekscelencija, pokojni senator, utrošila je nekoliko miliona. Sreća je za selo što je jedan napušteni manastir pretvoren u zamak. Sad mogu ponešto zaraditi van ribolova. Kako ne? Stara gospođa Markiza zna svakome ime i brine se za svakoga. Koliko je devojaka udomila, a još treba misliti na goste. Dolaze svake godine, dođu samo na nekoliko dana, love po jezeru, prelaze motornim čamcem na obalu, a odande prave izlete automobilima. Zatim, skoro istoga dana svi odu. Ali za to vreme imamo posla od ujutru do uveče. Retko je odakle ovako divan pogled na jezero. Vidite tamo onu kulu na obali, sa vrteškom. To je gospođa Markiza sprovela vodu čak gore do zamka pomoću električnih motora. Ceo zamak ima svoje osvetljenje, a sad će omogućiti da se sprovede elektrika u selo. Treba da se vratim, da bih video ostrvo pre no što padne noć. Šteta je ako ne vidite zamak. Mogli biste ipak da govorite s majordomom. Mislim da ću ga vidjeti kojom drugom prilikom. Doviđenja onda, gospodine. Doviđenja! Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Radi se. Pomalo se radi. Vaše selo je vrlo lepo. Stalno vidite jezero sa svoga praga. Vidimo stalno jezero, a ponekad pobesni. Noća će biti mirno. Možda i ne. Izgleda da će tramontana. Šta je to što nosite? Za hvatanje jegulja. Imate jegulja u jezeru? Pa mi uglavnom i živimo od hvatanja jegulja. Ali nema ni jedne reke, ni koja utiče, ni koja ističe iz jezera. Nema. Jezero nije vezano podzemno sa morem. Nikad to nismo čuli. Kako je onda moguće da ima jegulja?
Ja sam uvijek slušao da jegulja ima samo tamo odakle mogu ići, čak u naročito more radi plođenja. A, ne vjerujem, dove mogu i gde izići. A gde nalazite trsku za pletenje koševa? O, svuda. Svuda je na jezerskim obalama, ima dosta. Dobra noć. Dobra noć, mladi gospodin. Ovuda, gospodine, ovuda. Posvetlit ću vam. Nemamo dobre svetlosti, ali markiza je obećala. Vaša krčma mi izgleda inače dobra. Držite je odavno. Ima već 8 godina. Sedite ovde, gospodine. Ako mi dozvolite, ja bih ovde. A vi izvolite u čelo. Inače ću se osjećati kao tuđin. Zgotovili smo ribu kako je ribari obično spremaju ovde. Mislim da ste tako želeli. Izvrsno. Kako vam se dopada na ostru? Da, ono je jedinstveno u svojoj prostoti i lepoti. Da li je riba ukusna? Da, veoma. E onda ja idem da vam spremim sobu. I stari markiz je uvek tražio da mu zgotove ribu na način kako je ribari spravljaju. A čime ste se bavili pre nego što ste preuzeli ovu krčmu? Jeste li bili ribar? Da, sad vidim da je to bio bolji i sigurniji hleb. A iako se jezero smrzne s vremena na vreme? Iako se smrzne, malo gladujemo, pa ništa. Ove zime kad se smrzlo, predsjednik je poslao poklon selu. Da sam ostao ribar, dobio bih i ja 30 pezeta kao i ostali. Ovako, ribari su pili, a ja sam samo točio. Inače, slabo. A stranci redko posećuju ostrovo? Redko, bar od kad sam ja preuzeo krčmu. Čini mi se kao da je poseta ranije bila bolja. Jeste li vi Englez? Ne, nisam Englez. Aha. Dobro. Idem ja onda da vam spremim sobu, gospodine. Verujete li vi, gospodine, da će biti uskoro rata? S kime mislite da bi se moralo ratati? O, pa dosta je otvoriti novine. U celom svetu pišu o tome. Mislite li da se to može izbeći? Ne znam. Možda će jednog dana ratovi sasvim iščeznuti. Duboke iskonske sile koje pokreću ratove više neće imati dejstva. I onda će svi narodi biti u pravu. Ali ima naroda koji bi želeli da uživaju u miru svoju kulturu i drugih koji nemaju kulture i koji vole rat da bi se zabavljali rušeći. Svaki narod je u toku vremena i s mukom prikopio ma i najmanje blagostanje, ma i najsiromašnije. I to je njegova kultura. Nijedan narod kao celina ne voli da to svoje blagostanje rizikuje. Jer je rat uvek rizik. A da i ne govorim da nijedan narod ne voli da šalje svoje sinove u smrt. A otkuda onda ratovi? A to baš i kažem. Rat ne dolazi zato što ga jedan narod voli, a drugi ne. Ili što je jedan nekulturan, a drugi ne. Već dolazi kao pomori i nesreće. Jednoga dana će celo čovečanstvo paziti uzbuđeno da takav pomor na njega ne naiđe. Ali dotle dok to ne dođe, jedna zemlja ne može dopustiti da je druge ugnjave. Zato što čeka da dođe vreme pravoga mira. Sigurno. Zamislite, ja sam danas kod vas, na vašem ostrvu koje je neobično lepo. Ničega na njemu nema što bi me bilo tuđe ili što bi me činilo tuđinom. Vi biste noćas mogli biti na nekoj mojoj reci i osjećati se isto tako prisno i ugodno kao da ste u samom zavičaju. Jer ne mogu da pojmim kako se onda mogu naći dva čoveka da se ubijaju mrzeći zemlju jedan drugoga i misleći da je to zemlja koja mu želi zla. Neće ti ipak reći da niko ne mrzi našeg čoveka i ne želi mu smrt. Možda. Dokle god čovek čoveka nije video, nije razgovarao s njim, dok ne može da ga zamisli, naročito dok ne može da zamisli da i onaj drugi ima svoje zanate, decu, brige, da je uglavnom sreća i nesreća raspodeljena podjednako pravedno i nepravedno po svetu, možda i ume da mrzi. Ali kad su za istim stolom, niti može poželiti da ubija, niti mrzeti. Sigurno je da svaki od nas voli svoju otadžbinu više od jedne druge zemlje na svetu. I sa koliko razloga. Ali otadžbina od njega ne traži da ubija, već da voli. Da. Otadžbina je jedna velika i lepa stvar. Ja mislim da je ljubav za otadžbinu, kao ljubav bilo zašta, još mnogo veća i lepša stvar. Možemo da je volimo svi zajedno i niko ni na koga zbog toga da ne bude ljubomoran. Da volimo žene koje su na njoj rođene, svitanja i zalaske na njoj i uopšte sve. Vi ste ili novinar ili pesnik, gospodine? Možda, ali ja ne govorim ni kao novinar ni kao pesnik.
Ceo svet ovako misli ili osjeća. Postelja je nameštena, gospodine. Nadam se da će vam biti udobno. Spavaću dobro. I hvala vam na izvrsnoj večeri. Ja idem da vam odnesem sveže vode. Ja bih sada pošao na jednu kratku šetnju kroz noć. Doviđenja. Doviđenja. Prijatna šetnja, gospodine. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Ovo da se može izići pod kulu. Skrenite desno uz prve stepenice. Večeras treba da bude mjeseca, još ne izlazi. Izići će na onoj strani, tek je počeo da se krnji. Jedva vidim jezero. Ono se vidi već sasvim dobro, gospodine. A to je zato što ste već naučili na njega i znate tačno gdje se nalazi. Dolazite iz Pankorbe? Ne, idem u Pankorbu. Dobru noć. Dobru noć, gospodine. Dobroveče, mogu li ovo da izići na vrh sela? Tuda, imate još 2-3 koraka svega. Jeste li vi same devojke ili ima i muških među vama? Sa nama su i 2 moja brata. Dobroveče, gospodine. Hteo bi da vam pruži ruku, ali se ne vidi. Dobroveče. Pošto niste same, dopustit ćete mi možda da ostanem koji trenutak sa vama. Razume se da možete ostati. Sagrera, pomakni se. Evo ima mjesta da sednete. Nije prašnjavo, samo se ne smete osvrtati jer je duboko. Neću se osvrtati. Vidi li se jezero odavde? Vidi se, vrlo lepo. Uskoro će biti mesečina. Već je rasvetljeno iza planine. Vi dolazite zbog ribe? Ne, ne bih umeo da kažem zbog čega sam došao. Sedite li dobro? Izvrsno. Ivona, šta si učinila sa svojom kosom? Putovaćeš? Kuda? Ne sećate me se, Ivona. Da, kad smo se sreli, hteli ste da znate zašto se tako zovem. Da vas nisu odale drugarice, pitao bih sam malo docnije šta je sa vama. Zaista? Da sam znala, odala bih se sama ranije. Ali da nisam pitao, vi mi ne biste rekli da me se sećate. Ne, pa vi ste samo prošli. Kako se zove devojka koja me pomagala u veziju? Sagrera, ona je pored mene. Sagrera? Ako se malo nagnete, moći ću razasnati vaš lik. Tako, hvala. Vi ste lepa devojka. O ne, ja sam ružna. Laže. Jeste li vereni Sagrera? Sagrera je verena za Pabla. On je tek došao, ima samo 3 dana kako su vereni. A zašto nije Pablo sa vama? Pablo je uvek bio tu, ali otkako svi znaju da su se verili, a roditelji se nisu još dogovorili, nije običaj da više dolazi. Da, kad se venčate, neće ti ni više dolaziti Sagrera ovamo. Neće ni ona više. Sagrera! Herrera! Potržite za čas, tetka se ljuti! Hoćemo li da siđemo? Šteta je što su tako dosadni. Hoćeš li ti, Ivona, da nas pričekaš časom, a onda ćemo sići zajedno, ili silaziš odmah? Pa čekat ću ako hoćete. Mogu li još ostati koji trenutak ili bolje da odmah idem? A zašto bi bilo bolje da idete? Možete i ostati ako vam je prijatno. Sagrera će se odmah vratiti. Ako ja sad iziđem više sela u masline i ako vas pričekam pola sata, da li ćete doći? Zašto bih došla? Mislim da bih imao nešto da vam kažem. Ako dođete makar samo za trenutak. Onda je bolje da kažete sada. Ne, ne mogu vam kazati sada, jer nemam šta da vam kažem. Biću samo prosto beskrajno srećan ako dođete. Daj vam reći da neću biti zao, da vas neću zadržavati ni dodirnuti. Ne mogu doći. Nemate pojma koliko ćete biti divni ako dođete. Dođite samo jedan trenutak. Neću vam čak ni govoriti. Samo dođite, potidite. Daj vam reći da neću ništa rđavo učiniti. Kada bih ih htjela, nisam sigurna da bih mogla doći. Ako iko upita kud ideš, ja ne bi mogla doći. I našto? Vi ćete doći ako vas niko ni za što ne upita. Niko ne vidi kada prođete. Ja ću vas čekati ceo sat. I poslije ću sići s druge strane na jezero. I ako ne dođete, ja ću znati da to nije vašom krivicom. Samo obećajte u slučaju da možete. Da li mi verujete? Sigurno, verujem vam. Dakle, mogu vas čekati? Ako mogu, ja ću doći samo za jedan trenutak i odmah otići. Je li to vrlo opasno za vas? Ako me ko vidi, možda će biti vrlo opasno. Nadam se da vas niko ne može vidjeti. U slučaju da mene neko vidi među maslinkama, ja ću otići pre no što dođete. Recite sad zašto biste htjeli da dođem. Tako. Čini mi se da će ceo moj život poslije biti izmenjen ako se pojavite samo iza trenutak tamo gdje vas budem čekao. Celog života ću vam biti zahvalan. Glupo i nerazumljivo. I znam da vas ništa tamo neću vidjeti bolje no sada. Evo Sagrere, Sagrera, jesi li ti? Ja sam, čekaj. Hoćete li doći?
Mogu li vas čekati? Mir, Sagrera, spava li Pedro? Našla sam kuću punu dernjave, sad spava. Sviđa li vam se ova mesečina, gospodine? Naročito jezero sad volim. Vidi se bolje nego po danu. Hoćemo li, Sagrera? Hajdemo. Doviđenja, mladi gospodine. Doviđenja i hvala vam što me niste oterali. Nadamo se da ćete opet doći. Hvala, voleo bih i sam. Mogli ste da dođete? Strašno sam se bojala. Mislila sam da ste otišli. Čini mi se da bih vas čekao do ujutru. Ne bojte se. Samo ću vas pomilovati po licu. Tako je lepo. Ne treba da me se bojite. Obećali ste da nećete. Razume se. Jeste li vi vereni, Ivona? Ne. Ja neću da se udajem. Mislite možda da se zavetujete? Neću da se udajem jer sam od detinjstva želela da pođem za jednog mladića odavde. Bio je 5 godina stariji. Iako sam bila devojčica, puštao je da se igram sa njima, dečacima, i branio me. A kada se vratio iz marine, roditelji su ga oženili. Je li to skoro bilo? Ima 6 godina. Je li znao da želite da pođete za njega? Ne znam. Ja nisam nikada nikome to pričala. Ne bih ni vama da ste odavde. Ili da ne znam da nećete nikome reći. Zašto njegovi roditelji nisu vas zaprosili? Bila sam dosta mlađa od njega. Imala sam 17 godina. A da su njegovi roditelji znali da bih ja htela, oni bi me sigurno zaprosili. Ja sa svojim vezovima mogu dobro da zaradim, više na on ribolovom. Verujte mi da me vas je iskreno žao. Ali kako mislite da ostanete zauvek devojka? Mislim da je to teško u ovako malo mesto. To vam može doneti mnogo patnje. Udaću se docnije, ali sada još neću. Mislite li da vas je voleo? Ne znam. Ja ništa ne znam. Ja savršeno ništa ne znam. On se oženio i sada je sve svršeno. Ne bih želio da više govorimo o tome, ako vam je teško. A možda vam je i lakše što možete da kažete. Lakše mi je. A vi? Ja? Ima 6 godina od tada. I više i ne bih može biti željela da se udam za njega da je slobodan. Samo još ne mogu da pođem za drugoga. Naći ćete lako kakvog krasnog momka koji će vas obožavati. Vi ste toliko lepi. Kad budem rešila, zaprosit će me, jer zarađujem svojim rukama. Želim najiskrenije da imate mnogo sreće. Da sam živjela u nekom drugom mestu gde bih vidjela još drugih ljudi, možda bi neko od njih učinio da za njega zaboravim. Ali ja sam od detinjstva samo njega vidjela. A od ono malo što je bilo drugih, neki su izginuli, neki se poženili, a neki otišli. Sigurno je da u drugim gradovima žive ljudi koji bi mi još i pre izgledali savršeniji od njega. Sad ni jednog više ne želim. Možda ću jedan put poći za nekog čija deca ostanu siročad. Svakako da je strašno to što vam je tako pokvarilo život. Ali vi ste toliko mladi. Vi ste neobično pametni. I možete da otresete to sa sebe. Izgleda da se ni inače nikad i nikod koga stvari ne podele kako treba. Kakva je nesreća naš život ako ga gledamo s jedne strane. Žalim vas u istinu. Ne čudite se što sam došla. Ne. Došla sam da vam ovo ispričam. Htela sam baš vama, pošto... Kad sam čula da vas je na ostrvo dovezao... Nemojte se vršiti. Setio sam se. I nije potrebno da izgovarate njegovo ime. Kad već niste sa ostrva... Ostanite još malo. Ne dišite se. Treba da pođem. Jesam li vas naljutio? Ne, zašto? Ne možete da ostanete još koji trenutak. Moram svakako da idem. Mislite li da je opasno od vaših ako duže ostane? Možda. Doviđenja. Dobru noć, gospodine. Dobru noć. Izgleda mi šumno na vodi. Tramontana, malo, gospodine. Znači, ništa od ribolova. Ništa od ribolova, gospodine. Dobru noć, prijatelju. Dobru noć. Ostajete li duže kod nas, gospodine? Odlazim rano ujutru. Prijatan put onda, gospodine. Hvala, stari prijatelju. Uloge su tumačili Mata Milošević, Ljiljana Krstić, Ružica Sokić, Dragan Laković, Branislav Ciga Jerinić, Marko Todorović, Stanko Buhanac, Dragan Laković, Radmila Radovanović, Sonja Aradski i Dušan Kantonijević.